To je krenuo kao neki književni časopis. I to nije išlo. I u jednom času, jedan od tih napiše Ratko Mladić prelazi preko Drine i hapsi Miloševića. Oni štampaju na naslovnoj strani. To nema veze sa stvarnošću. Ratko Mladić je poštovao Miloševića, on je čak i bio Miloševićev čovjek u sukobu s Karadžićem i Milošević ih je namerno i svađao i sve. Oni to štampaju. To je razgrabljeno. I onda su oni ultra senzacionalni. To je ključ. Da, znači ljudi više veruju lažima nego istini. I čak ja kad sam pravio film o Mimari, ja sam stavio naslov Laž je istina. Jer često je istina banalna, komplikovana, a laž je Slatkasta, ona je fascinantna i ona deluje kao umetničko delo. Zašto ljudi više veruju romanu nego nekom dokumentarnom prikazu?